reku misli daleke, stazama uspomena oboje me, potokom brdom i dragom rekom, fontana i trg i oči nasmejane. Zauvek jagodinska jutra u duši mojoj ljubavi sliču. Zauvek jagodinska jutra pesmu ti nose, a ja u pesmi viču. Krize, tiho se krune trošne kuće rodne, a oko nas vekovi pužu, noseći pesnika misli plodne. Zauvek jagodinska jutra u duši mojoj ljubavi sliču. Zauvek jagodinska jutra pesmu ti nose, a ja u pesmi biću. Zauvek jagodinska jutra u duši mojoj ljubavi sliču. Zauvek jagodinska jutra pesmu ti nose, a ja u pesmi biću. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Grad televizije Palma Plus, koje, kao što znate, bavi se urbanom sredinom Pomoravske prestolice. Ja ne znam koliko vas zna da je u Jagodini rođen, živi i radi jedan od najboljih svetskih grafičkih dizajnera. Ako to niste znali, saznat ćete u ovoj izdanju emisije. To je Slobodan Štetić, hvala ti što se odvojio vreme za Palma Plus. Moje zadovoljstvo. Sam ja lepo rekao vam u startu. Pa dobro, moram da budem skroman. Da. E sad, ako sam ja dobro izračunao, tvoja prva izložba je bila pre 49 ili 50 godina, ti će me ispraviti. Moja prva samostalna izložba je bila marta meseca 1975. godine u Jagodini, u nekadašnjem domu omladine, gde je sad Kopernikus, odnosno nekada radionovinsko ustanova. Da. Da. I tu sam imao prvu samostalnu izložbu, bio sam đak učiteljske škole, znači negde treći razred. I već oktobra meseca, u to vreme je bio vrlo bogat taj likovni život. Nažalost, mnogi od tih znamenitih jagodinskih i srpskih slikara su preminuli. I uvek smo imali žiri iz Beograda i ja sam tad, već na oktobarskoj izložbi iste godine, dobio prvu nagradu za slikarstvo. Da. Da bi gledalci koji te ne znam, da te zna cela Jagodina, ali šire u Srbiji, bio si 7 godina dekan Filološko-umetničkog fakulteta Univerziteta Kragujevca, tako? Jeste. Sad si redovni profesor. Jeste. Radiš na Fakultetu pedagoških nauka u Jagodini. Predavao si u Beogradu, ne znam da je još, Nišu, da. Koliko generacija je to? Pa 25 generacija. Ja sam, što možda dele malo nevjerovatno, promenio nekoliko zanimanja. Najprej sam radio, pošto sam bio stipendista radionovinske ustanove nekadašnje, radio sam 10 godina. O Novom putu pričamo. U Novom putu, da bome. Radio sam tu kao tehnički urednik i u ono vreme, kad je krenula ona velika inflacija, sam prešao u samostalne umetnike, nekako sam opstao. Posle toga sam radio 3,5 godine u štampari Color Press u Lapovu. Vodio sam maltene celu štampariju sa 120 radnika. I u to vreme, negde 2001. 2002. godine, raspisan je konkurs u borbi, onoj velikoj borbi, za nastavnike, na profesore na novoosnovanom fakultetu u Kragujevcu, Filološko-umetničkom fakultetu, koji nije samo za umetnost, nego za filologiju i umetnost, gde su se učili na filologiji srpski, nemački, engleski, francuski, španski, italijanski jezik, gde smo imali gotovo sve instrumente, solo pevanje i imali smo primenjenu umetnost sa grafičkim dizajnom, slikarstvom i unutrašnjom arhitekturom. I tamo sam radio do pre nekoliko godina, bio sam u 3 mandata praktično dekan tog fakulteta. I ono što smatram svojim najvećim uspehom, zapravo tamo imam najveći uspeh i najveći neuspeh. Prvo da krenemo od neuspeha, nismo uspeli da dobijemo zgradu. S tim što mislim da je to u pitanju
nezainteresovanost opštine u Kragujevcu, jer su kažu, pa imate na mašinsku prostor, imate prostor ovde, radili smo na jednom trenutku na 9 različitih lokacija. Što je prilično komplikovano. Komplikovano zadržavanje nastave, tako su studenti morali po nekoliko kilometara da od časa do časa pređu da idu na drugu lokaciju na predavanje. A najveći uspeh smatram to što smo, to su bila odeljenja Beogradskih fakulteta, Filološkog fakulteta primenjenih umetnosti i Muzičke akademije, da osamostalim fakultet i da fakultet i dan danas postoji. U moje vreme mi smo imali, bili smo posle medicine i prava, verovatno treći fakultet, ako neki put i drugi po broju studenta. Vrlo veliko interesovanje je bilo i studenti su imali sve uslove u okviru onoga što smo mogli da pružimo. Da. Mi se nalazimo u galeriji Centra za kulturu u Jagodini. Nedavno je završen dan i komilje 50. jubilarni. Jeste. Ti si vezan za ovaj, za ovaj festival. Ovde su plakati. Prilično broj je tvoj. A jeste, preko 34-35 koliko sam izbrojao. Ja sam po završetku akademije, kad sam se vratio u Jagodinu, to je sad dugo malo priča interesantna, rađeni su neki plakati, u početku je bilo to malo bolje, međutim u tom raskoraku nekom rađeni su neki plakati koji nisu bili adekvatni jednom takvom festivalu koji je bio, kakvi su bili Dani komedije, i oni su tad bili praktično u rangu Bitefa, Sterinog pozorja, ne samo po predstavama koje su dolazile, nego i po ljudima koji su se ovde nalazili, a možemo da vidimo i prema nagradama koje su osvajali za životno delo i nagrade Ćurana, da su to najveće imena srpskog glumišta, apsolutno. Tako je. I ja sam onda uzeo napravio kompletan grafički materijal, niko mi to nije tražio, i odneo na sastanak izvršnog odbora festivala. Naravno, nisu hteli da me prime tamo, uzeli su taj materijal i onda ja sam se čekao da vidim šta su oni odlučili i onda izašao pokojni Milosav Buca Mirković, koji je tada bio selektor i upravnik Jugoslovenskog dramskog pozorišta, i kaže: Slobodane, mi smo tvoje plakate, tvoj plakat i tvoj grafički materijal aplauzom pozdravili. O, bravo, bravo. I onda sam radio, evo, i za ovu godinu. I dan danas. I dan danas, da. Da, ja sam rekao ga malo čas, ti si rođen u Federativnoj Narodnoj Republici Jugoslavije. Jeste. 58. godište, možemo u to da kažemo. Jeste, naravno. Pa u SFRJ, pa u SRJ, pa Srbija i Crna Gora. I sad pet država. Pet država si promenio, nisi ni mako i ni sa ovog teritorija. Interesantno je da sam ja ni u Kragujevcu, jer sam živeo 17-18 godina u Kragujevcu, ja sam u Jagodini se vodim. Znači, od rođenja do danas u Jagodini. Čak mi je to bio neki put problem što se tiče lečenja. Pa sam onda odlazio u hitnu da bi me primili ako nešto imam zdravstvene probleme, pa ja onda dolazio u put iz Jagodine. Nisam hteo da menjam moj grad, znači rođen sam u Jagodini i tu ću da završim. Slobodane, ti počeci tvoji bavljanja ovim poslom, tad nije bilo kompjutera. Ne. Kao što danas deca imaju sve na raspolaganju, mladije. Google, Wikipedia, kompjutere, čuda razno razna. Otkud, kako se to krenulo prema tom poslu, prema grafičkom dizajnu, fotografiji, slikama, kad je to bilo, kako je krenulo, šta je bio motiv? Ulazak u svet umetnosti je velika avantura, tu ili jesi ili nisi. Ja sam najpre počeo da se bavim slikarstvom, pa sam onda otkrio fotografiju već sa 18-19 godina i do 23. četvrte godine sam osvojio gotovo sve nagrade koje su mogli da se osvoje za fotografiju, dobio zvanje majstora fotografije, mnoge nagrade, mnoge izlaganja. Međutim, mene je sve zanimalo. Ja sam se, iako sam bio đak učiteljske škole, to je bilo potpuno drugačije tada, zapravo pedagoške akademije u to vreme. Da. Pedagoške akademije. Ja sam se, apsolutno me sve zanimalo, ako je bila u pitanju fotografija, sam morao da imam najbolji fotoaparat, morao sam imam najbolje filmove, morao sam da sve radim sve. Bio sam perfekcionist u svemu, iako potičem iz radničke porodice gde je samo otac radio, majka domaćica, otac bio zanatlija, moler. Nemaš šta je pedigre genetski? Ne, nikako. Čak su bili i bokseri, i tako sportisti, tako da ja to, apsolutno ne. Tako da sam sve morao na neki način sam da zaradim. Pa sam onda malo prodavao neku sliku, pa kupim nešto. Onda me je zainteresovao, razne stvari su me interesovali. Onda sam naravno slikao, izlagao fotografije, otišao sam, upisao sam grafički odsek na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu, to nije bilo kao danas.
jer to je bilo, pored likovne akademije, samo dva fakulteta su u Srbiji postojali tako. Nije bilo još ni Cetinj, ni Novi Sad, niti ovih 18 privatnih koji danas postoje. A na tu akademiju je dolazilo, tada je konkurisalo preko 100 ljudi, a 10 se primalo. 10% znači od... Da, svaki... Pa, jedan moj drugar kaže, nisi ti osmi, ti si morao da pobediš 100. Tako je. Da bi ušao tu. Naravno, to sam završio, pisao tamo magistarske studije, posle toga sam se vratio ovde, počeo da radim u Novom Putu, Kragujevac, Lapovo. Da, da, da. Zainteresovan sam se za grafički dizajn, među prvima sam u Jagodini shvatio da grafički dizajn više ne može da se radi na taj način, znači da se radi sve ručno pa da se to snima. Kupio sam prve računare, napravio studio. Kada si kupio prve računare? 93. godine. 93. godine. Ali pre toga si radio... Sve ručno. Sve ručno. Pa sve ručno. Nije bilo, ja i kad sam studirao nije bilo računara. Što znači jedna greška, čao. Je znako? Jeste, sve ponovo. Ponovo. Pogrešiš neko slovo, gotovo. Da. Revolucija, koliko je revolucija bila sa računarima, toliko je revolucija bila, ako se sećate, sa onim letrastim slovima. Da, da, da. Koje su malo olakšavale život. Da. Da, to je... sad ja imam... ti si rekao pre neku godinu, još nisam naslikao svoju najbolju sliku i još nisam uradio svoj najbolji plakat. Sam dobro ja sam citirao? Jeste. Pa ili jesi umeđu vremenu? Pa ne znam. Ja, recimo, moja monografija koja je izašla 2016. godine vezana za plakate gde su, pored srpskih ljudi iz Srbije koji su pisali, eminentni ljudi, pisali su ju ljudi iz Rusije, iz Amerike, iz Poljske, tekstove za tu knjigu, žao mi što nisam poneo. I uvek kad je pogledam, ja nalazim nešto što bi možda moglo drugačije da bude, što sam možda, da je bilo samo još ovo, pa možda samo od 96. do danas urodio neke bolje, pa moram to da napravim neku dopunu, pa da ponovim da uradim to, pa da nešto izbacim. Tako da sam, ta samokritičnost je kod umetnika vrlo važna. Ako nisi samokritičan, ništa nećeš uraditi. Da, da. Jer jednostavno, u sportu je to veoma jednostavno. Trčanje na 100 metra, postoji štoperica i tačno se zna jesi li spreman ili nisi spreman. Ovo je stvar subjektivna gde komisije, žirije ocenjuju, ali je najvažnija komisija, najvažniji žiri, najvažnije mišljenje i najteža ocena da sam shvatiš gde grešiš i da to ispraviš. Ali ono koliko sam ja tebe razumeo iz ovog dosadašnjeg tvog izlaganja i naše priče, možda jedna poruka mlađim generacijama, mnogo je važna ambicija. Da vi želite da postignete više. Najvažnije. Najvažnije je ambicija i najvažnije je rad. Kažu da je talenat mnogo važan. Jeste, talenat je važan. Međutim, imajući iskustvo sa 25 generacija, kako sam već rekao, znam da neki koji su bili manje talentovani su posle završetka školovanja bili mnogo bolji od onih koji su bili prvi ili drugi na rang listama. Da. Zato što su se oni opustili, shvatili su ili su završili srednje umetničke škole pre toga, tako da su meni gimnazijalci bili bolji studenti nego ovih sa srednjih umetničkih škola. Eto vidiš. Što je prosto, eto vidiš, da. Prosto neverovatno. Paradoks jedan. Jedan potpuni paradoks. Da. Sad, posle ja razmišljaju čemu se radi. Pa oni stiču veće obrazovanje. Jer čitaju neke knjige u gimnaziji, šire obrazovanje i znaju da razmišljaju i znaju da prosuđuju. Za razliku od ovih koji idu samo u umetnost, oni su tu negde začavoreni i već kad završe srednju školu, oni već počinju da puštaju bradice i da misle da su umetnici, da nose blokove ispod miške, da misle da su značajni umetnici. Da. A svet je mnogo veliki, ima milioni umetnika i stvarno se treba izboriti u toj šumi umetnika da nađeš neko svoje mesto, da te bar ima negde, da postojiš. A to može samo radom i ambicijom. Samo radom i kvalitetom. Da, kvalitetom iznad svega, da, naravno. Da. Ali isto je jedna druga tvoja poruka, ti si iz radničke porodice. Da. Tebi otac nije bio slikar, ni fotograf, ni majka. Ne, on meni nije ni dao da idem na akademiju. On me terao da završim pedagošku, kaže da imaš hleb u ruke, pa posidi gde hoćeš. U to vreme moja supruga sa mnom je išla u školu, ne u to vreme, nego tad mi je bila devojka, do danas smo zajedno, naravno, i bila mi je velika podrška. Ona je završila i još nije radila ni dan, nije dobila posao. Znači, procena mog oca nije bila baš ispravna, ali ja sam bio uporan, studirao sam, nije meni bilo teško da, recimo, kad sam dobio prvu nagradu, dva put sam dobio nagradu na izložbi, međunarodnoj izložbi Zlatno pero Beograda.
dva prilazna paralela, tako? Da, za ilustraciju. I ja sam poslao radove, znao sam da su radovi primljeni, međutim, preko omladinske zadruge, mene i jednog mog kolegu, koji je preminuo prošle godine, pozovu da idemo da ubacimo 30 tona uglja u Muzej primenjene umetnosti u Beogradu, gde se održava izložba uveče. I sad on kaže, kako da ubacimo 30 tona? Međutim, to je najlakši posao, zato što nema nevoj otvori, ti samo guraš unutra. Da, da, da. I ja dođem u stan i Gazdarić kaže, zvali su ti iz Muzeja primenjene umetnosti, javi se. On mi javi, kaže, dobio si nagradu. Ja garam sav od onoga i onda uveče odem primim nagradu, a sutradan mi omladinska zadruga isplati nadoknadu to što smo radili. Dobro, bilo je para. Bilo je para. Da, da. Ako se radilo, bilo je para, da. Tako da nismo, radili smo i u Ruskom domu, postavljali izvor, sve smo radili. Mislim, zarađivali smo da možemo da se izdržavamo, da kupujemo pribor, boje, sve što nam je trebalo za fakultet. Danas da kažeš dvojici tvojih studenta da idu da istovare 300 na uglja, da li tovare? Da, smejali bi se. A? Smejali bi se. Smejali bi se. Ja mislim da prvo ne bi shvatili što treba da rade. Jer su oni rođeni, da, prvo rođeni su u jednom drugom sistemu, rođeni su u Šuškani, u centralnom grejanju, koje od neko greje neke te radijatore, neko plaća, tako da, drugo je vreme bilo. I logično je, pomera se, sve se pomera, da. Jeste, sve se pomera, ali osnove mora da se znaju. E, taj temelj, ta osnova svega, to mora da bi identično. Jeste. Ja kad sam krenuo da radim, recimo, grafički dizajn na računaru, ja sam imao osnovi štamparije, znate? Da. Kako se šta slaže, kako idu slova, šta idu slova, kako se štampa, iz kojih boja se štampa, a to se sve postaje pretočilo da se olakša preko programa Photoshopa, ilustratora i svih ostalih na računaru. Tako da ne može, ko ne zna, on radi dizajn, ali ne zna šta će dalje s tim da bude? Da, da, da. Kako će dalje to da se odvija? Tako da sam ja svoje studente kojima sam predavao tri predmeta, znači predavao sam im plakat, prostornu grafiku, da znači ambalaža, i predavao sam im, ne mogu se setim trećeg predmeta. Da. Ja sam ih vodio u štampariju i sa štamparijama sam se dogovorio, u Kragovicu pričam, i sa štamparijama sam se dogovorio da idu na praksu. Da, da. Da im nešto malo plate, da ipak deca imaju za prevoz, da kupe sendviče, sve to, i da im ta praksa ipak nešto znači. Da li možda se setiš fotoaparata kad si počeo s tim, koji je to bio? Je li bio Zorki, Zenit, šta je bilo od marke? Prvi fotoaparat sam kupio, bio sam u osnovnoj školi. U osnovnoj školi? Da, možda peti, šesti razred, i to je bio neki plastični fotoaparat. I odnosa film kod nekog fotobaneta da mi razvije i napravi fotografije sa aparatom. Međutim, nisam imao para da odem da uzmem te fotografije i to, i dan danas mi je to žao. I nikad nisam ni uzem. Nikad nisi uzem? Ne. Interesantno. Bilo me sramota posle da idem. Prvi fotoaparat koji sam kupio, to je bila neka praktika. Kupio sam joj u robnoj kući Beograd, ovde je bila u prizemlju. U Jagodini? U Jagodini, da. I onda, kad sam počeo da radim sa njom, ja sam vidio da tu postoje mnogo bolji fotoaparati. I tu mi se desi sreće u nesreći, to je da se on pokvari, da oni u roku 45 dana nisu mogli da ga popravi, jedno su mi vratili novac. Ja sam dodao još malo novca i otišao u Italiju i kupio Nikona. Nikon je ipak Nikon u tom poslu. Nikon, poslije mi imao i Hasselblad i sve ono što je. Kao što je Mercedes u ovom drugom poslu. Ali to su onda bile značajne novce, nije to bilo lako kupiti u to vreme? Ne, bilo je veoma skupo. Ja znam kad sam kupio Hasselblad koji je bio srednjeg formata, on je koštao u to vreme 3.500-4.000 maraka. To je onda bila velika para. Jeste, i to preupisano na fakultet. Preupisano na fakultet, dobro. Tako da kad sam išao na fakultet, on mi je stajao na ramenu. Kad sam išao zadnji dan prijednog ispita razgovor s komisijom i moj dragi profesor fotografije koji je preminuo, Dragoljub Kažić, koji je napisao možda najbolju knjigu o fotografiji kod nas, udžbenik, on mi je rekao, imaš dobar aparat, ti si neki iz imućene porodice. Rekao, ja sam, meni je otac Moler. Ja sam ga sam rekao zaradio. Da. Kad smo išli u fotografiji, nedavno je preminuo legenda Petrnek Tomislav. Jeste. On je zaista bio... Jeste, on je bio... Ime i prezime u tom poslu. Jeste, on je počeo u Kragujevcu, naravno. Bio je jedan od najvećih naših fotoreportera. Nalazio se na najtežijim mestima, počeo od zemljotresa u Skoplju, preko svih, naravno, ovih dešavanja u Srbiji, što se dešavalo i SRJ i u ovim našim državama. Bio je u Hrvatskoj, bio, ja se sećam njega. Jeste, bio je, svude je bio na ratištima. Mnogo je pričao o njemu,
On je trebalo da bude sahranjen Aleji velikana, Aleji zaslužnih građana, međutim oni su odlučili da ne ispunjava neke uslove. Ja razumem i to, ako je pravilnik takav, takav je. I mislim da to nije ni bitno zapravo. Da. To nije ni bitno. Mislim da njegov porodica je bila protiv toga isto, čini mi se. Da. Čini mi se. Dobro, sad nećemo, nije on tema naša... Inače sam ga poznavao, on je meni ceni, da. Slobodane, mnogo je izložbi. Da. Od negdje samostalne izložbe, od 1984. Mostar, Zagreb. Ja sam od 75. Od 75. zapravo, da, izvinim. Od 75. sam imao izložbe i onda sam dosta izlagao samostalno. Međutim, mnogo sam više izlagao na međunarodnim izložbama. U prvo vreme, znači do pre jedno 15. godina, sam izlagao na ovim najznačajnijim srpskim izložbama, kao što su Oktobarski salon, Zlatno pero Beograda, onda udruženja našeg likovnih umetnika, primenjenih umetnosti. I onda se nekako, baš ta pojava računara, ja sam onda mogao da vidim konkurs u inostranstvu. Da. I onda je bilo lakše da se komunicira. Nisam mogao da nađem konkurse. Po neki konkurs, ako se nađe, ako udruženje iskopa od nekuda, pa nam pošalje, da šaljemo. Međutim, ja sam to posle, postojili su sajtovi gde možeš da nađeš tačno pregled izložbi, koje su žiri i sve to. Ja sam onda izlagao, pa recimo u poslednjih, nešto sam malo, zadnje 3-4 godine, u vreme od ove korone i svega toga, to je malo stalo, ali izlagao sam napreko 100-150 međunarodnih izložbi, najjačeg ranga u svetu. Bio sam član žirija na velikim izložbama u Budimpešti, gde se bijenale održava međunarodnog žirija za dodelu nagrada, u Iranu. Sad sam pozvan da budem u Moskvi u žiriju za najveću izložbu plakata na planeti. To je ove godine? Ove godine, da. To je izložba Golden Bee, odnosno Zlatna pčela se zove, i održava se ove godine 15. po redu, bijenalno se održava. Ima 15 članova žirija. Žir je glasao ko će da bude predsednik žirija, oni su izglasali mene. Ja sam jedini dobio 4 glasa, ostali su 2, 1, 0, ali dobro, nadao sam se više. Eminentni umetnici, neke lično sam upoznao na nekim drugim žirijima, ali većinu nisam poznavao, osim po radovima, po katalozima, kada nam se vrate i sve. I ono što malo mi je onako gorko, a to je da od tih 15 članova žirija, tamo stigne 20.000 radova, to je veliki posao. 20.000 radova? 20.000. Prošle, ja mislim da je na prošlom bilo 21.700 i nešto. A ko to da pregleda sve, bre čoveče? Dobijamo digitalno sve. Prvo digitalno radimo kući i onda ocenjuje se to, napravljen je softver, vi to pregledate, pa se to smanji na 5.000 recimo, pa onda opet se napravi krug i onda idemo tamo. Da, kad sito prođe. Da se dodele nagrade. Da. Onda idemo i gledamo da se, a izloži se, boga mi, više od 1000 radova iz celog sveta. I ono što je interesantno, sad svi misle da je poster, pošto je Poljska poznata po posteru, plakatu, i ona i dan danas je vodeća sila, međutim, najveća sila za poster je Kina. Toliko ima dobrih autora, toliko ima mladih ljudi koji su fenomenalni, i Južna Amerika. Interesantno, za Kinu sam znao, za Južnu Ameriku nisam znao. I Južna Amerika. Ekvador, Bolivija, recimo u meni su Ekvadoru pravili samostalno izložbu, sam trebao da idem tamo. Opa, nisi išao? Ne, nisam išao, posle to 23 sata leta, tako da. I to je bila izložba u okviru Ekvador Poster Bienala, gde su pored jedne ovakve izložbe celog sveta predstavljene još tri prateće izložbe, to je bilo jedan Švajcarac, bila je izložba kineskog plakata i bila je moja samostalna izložba, imate katalog od kuće. To je knjiga, nije katalog. Da. U Americi, recimo, plakati vezani za Šekspira, koji je izdao, ne mogu sveti ko beše, veliki izdavač neki, ima je na Amazonu, su moja 4 plakata vezane za Šekspira. Bravo. Tako da, izlagao sam svugde po svetu, nisam jedino u Australiji, eto, jedino u Australiji nisam. Tako da, bio sam u mnogim žirijima, pisao sam mnoge recenzije, kritike, vezane pre svega za grafički dizajn i za poster. Imam jedan podatak iz 2013. godine da svetski bijenale grafičkog dizajna Tajvan. Jeste. Gde je ga, tvoja tri plakata su ušla među... U 20. U 20 finale sa svih 6 kontinenta. Jeste. Tajvan je, ni tamo nisam išao. Oni su imali
nisu tu bili samo plakati, to je bilo uopšte sve što je vezano za dizajn. I kad su oni meni javili da sam ja dobio taj distinction, takozvani tu, da kažem, posebnu nagradu, ja to nisam znao kolika je ta nagrada. Jer prva nagrada znam da je bila 20.000 evra. Dobro. Međutim, kad sam pozvao aerodrom i pitao koliko je karta do tamo, to je bilo preko 2.500 evra. U tom trenutku da je dodao za 7 dana. Da, da, da. Plus sve ostalo. Ja nisam otišao tamo i dobro što nisam otišao, jer nisam se baš nadao prvoj nagradi, međutim, ja sam dobio jednu od tih 10 nagradi koje su bile 1000 dolara, naravno oni su to uplatili i poslali katalog, a bilo je plakata, pa recimo 3-4 autora sa plakatima. Prva nagrada je apsolutno zaslužena, koja ne može da se meri ni s jednim plakatom, a to je da je čovjek dizajnirao da u slučaju saobraćajne nesreće, na negde kad se desi, imate konu za šećer, bodeš i vidiš koja mu je krvna grupa. Mislim, to je fenomenalno. E sad, druga nagrada je bila malo bez veze, dobio neki Kinez, to je onaj kineski kišobran koji ima ovde baterijsku lampu. To mi je bilo malo bez veze, ali to je 15.000 dolara. Nije malo. Tako da, jeste, izlagao sam tamo i ja to smatram olimpijadom. Čak jedan moj kolega u Beogradu rekao dekanu, baš tad sam prestao budem dekanu, kaže, on je čovjek, primi ga bre, pozovi ga na kafu, kaže, to je olimpijada, od 20.000 ljudi je među 20 na svetu. Da, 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 da. Ali ono što si također radio, što je državni projekat Republike Srbije, to je 2013. godine Milanski edikt. Jeste. Je tako? Jeste. To je bila velika čast za tebe. A to je bilo veliki poziv i veliki posao. U to vreme je predsednik države bio gospodin Toma Nikolić. Ja sam pozvan, ja sam mislio da će to nešto malo biti, međutim, to je bilo mnogo, mnogo, mnogo posla. To smo radili cele godine. To je bilo 1700 godina od potpisivanja Milanskog edikta. Ja imam kompletnu tu dokumentaciju, mnogo toga je urađeno, čak sam uradio i brendiranje aerodroma Nikola Tesla, međutim oni nisu stigli to da uradili, je pre toga brendiran Ivo Andrić. Da, da, da. I onda je trebalo to da se skida, ja sam na tom brendiranju aerodroma radio mesec i po dana. Međutim, uradio sam kompletno sve, čak i poster za Aidu koja je izvođena u Narodnom pozorištu. I tu imam jednu onako interesantnu anegdotu vezano za Aidu. Poster koji sam im ponudio, on se sastojao samo od jednog slova A, koje je na boji peska. I gde je onaj trougao u velikom slovu A i izduženo da bude kao piramida i gore piše Aida. I žena koja je radila tamo, bila pomoćnica ministra za kulturu, ne znam, ne mogu da se setim koji je bio ministar, nije bitno. Ona je rekla, ma daj, pa gde ćemo ovaj plakat, kaže, to. Aj, nešto bude atar, šta? Daj da stavimo neku fotografiju, ima sjajnu, dobro, ko šta ko. Uzmite neko, uradi neko drugo. Ne, ti moraš da uradiš. I ja uradim taj plakat, solidno. Ali tu se videla cela ta scenografija, igrači, beštački slonovi i svašta, što ide u Aidu. A taj plakat je u stvari bio glavna inspiracija Sergeju Serovu, koji je direktor ovog Golden Bee-a, da napiše da je velika umetnost, pazite, ovo je sad malo neskromno, da se od jednog slova napravi dobar plakat. Da, da, da. To je suština. Lako je s tim slonovima za svim ostalim da to sve... Da, da, to jeste. Tako da, neki put i neki kompromis se pravi, ali nisam ja imao... Nekako sam stekao ugled u tom svetu, tako da i neki put, iako im se nešto ne sviđa, oni se nisu bunili. Kod svake umetnosti, a pogotovo ove kojim se ti baviš, jedno je ideja, drugo je naručba. Da. Šta ti je tu, verovatno je lakše kad ti nešto tebi samom pada na pamet i hoću to napraviti, ili kad neko naruči, evo to, napravi mi to, evo ti pare. Pa znate šta, ja nešto nisam mnogo imao te naručbe, radio sam, ali nešto nisam imao mnogo, nisam se mnogo bavio time. Međutim, ono što mogu da shvatim, recimo naručba je bila Milanski edikt. Da, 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 da. Znači, jedan posao... No, to je država, to je država, to je država, da. Jedan veliki posao za mene je bilo Total Image i etikete za Podrum Radovanović, jedan od naših najprezovođa. Jeste, komšinski naš, blizu je, da. Jeste, iz Krnjeva. Tako da, meni je sve jedno. Ja gledam da svaki posao radi maksimalno koliko mogu, koliko mi dopuštaju
mogućnosti, koliko mogu da se iskažem, da bude drugačije. Ja uvek pregledam sve. Preko interneta pregledam sve vezano za temu koju treba da radim. Da me slučajno nešto ne povuče. Desa je koincidencija, velika je planeta. Mogu dva čoveka da budu ista na planeti, a da nisu ništa, da ne mogu liči, da budu dvojnici, malte. Da, da, da. A u dizajnu, kad imate toliko ljudi koji se time bave, može neka ideja da povuče čoveka i da onda kažu, e pa to je već rađeno. Tako da ja kad sam sa studentima recimo pokušavao da me oni od mene na jedne dane komedije rekao, ajde sad ću ja vama da dam, pa će vama to da plate tamo, da ovog meseca radite plakat za dane komedije. I onda sam im odneo sve plakate koji su rađeni za dane komedije i rekao sam, ne sme vaš plakat da liči ni na jedan od ovih. Ja hoću da to bude nešto novo. Nisu uspeli da urade. Nisu uspeli? Nisu uspeli da urade. Eto vidiš. Nisu uspeli da urade. Oni koji me nisu dobro čuli, oni su tu gledali da te tipografije s kojima se ja igram sa tim slojima, veliko, malo, ćirilica, latinica, svašta, to dosta smo hrabro radio posebno ranije, oni su pokušali tako nešto, tako da ipak nismo uspeli s tim, što mi je veoma žao, jer, znate šta, godina se čas okrene. Recimo, za dane preobraženja od početka radim plakate, a to je isto 30 godina. Da, da. Godina se okrene, ne znaš više šta ćeš. Šta sad? Šta sad? A nabraviš i već 29. Praviš 29 i hoćeš da opet budeš i u trendu, trendovi se menjaju i da to bude, da se i njima svidi, da ne kažu čekaj šta je ovo. Da, da, da. I da opet bude na nekom tvom nivou da možda šalješ na neku izložbu. Tako da, velike muke ima, ali moja žena je dobra kad kažem ja ne znam više ove godine šta ću da radim za dane komedije, a bliže se kaže, znaš, uradit ćeš ti to za večer. Da, da, da. I tako se i desi. Tako se desilo, da. A ima neka odbrana tu kao što zaštita autorskih prava u slučaju tih kopija i toga? Ima, da, da li postoji ta, ima, neka odbrana? Ima. Ja sam čak dobio na sudu Prometeja, oni su celu ediciju knjiga jednu, ja sam jednom prijatelju opremio knjigu i nisam naplatio ništa, pokojnom Slobodanu Pavićeviću, književniku iz Kragujevca. Njima se to svidjelo i oni su napravili celu ediciju. Ja sam ih pozvao i pitao što mi niste bar potpisali. Oni su mi spustili slušalice. I moji prijatelji... A to je već bez obrazaka. Da. Oni su mi spustili slušalice. Ma šta imamo, kaže mi sa vama. Onda je moj prijatelj, koji je ovako bio, tad počeo da se bavio, dok advokat na nadobudan bio, i dobili smo neki novac na sudu, bez ikakvih problema. Ba, dobro. To više ne sme da se radi. Tako je, tako je. Niti da se koriste fotografije bez pitanja autora, jer, pazite, iako vam treba fotografija koja vam baš odgovara za nešto što radite, pa platite čoveku, to je njegov autorsko delo. Naravno. Ali ne možda platite plakatu, radit ću vam badava. Tako. Radio sam ja dosta plakata za Joakima dok sam bio u Kragujevcu. E, tu su studenti posle nastavili da rade. Jesu tu uspeli? Jasno. Za razliku od ovo. Čak i bolje od mene. Bravo. Čak i bolje od mene. Ono što je poruka tvoja, mislim da to jeste tvoja poruka. Malo bismo konsultovali kompjuteri, su danas mnogo je lakše da... Neuporedivo. Ali koliko si ti vremena provodio radeći kao osnovac, srednjoškolac? A radio sam dosta, često sam i zapostavljao školu, ali kad sam počeo da se bavim profesionalno, posle od upisa na akademiju pa nadalje, mislim, recimo kad sam radio kataloge turističke za Atlantik, možete da verujete ili ne, ali vlasnik Atlantika i ja smo radili 3 dana i 2 noći bez prestanka. Da. To ne može drugačije. Ne. To u cugu ide. Pa može, ali mislim, uvek treba da se stigne, uvek oni kasne sa ovom fotografijom, sa onim, pa ovo menjamo. Drugo, kad sam radio plakate za konkurs, dok sam bio u Kragujevcu, ja sam to radio uveče, jer smo mi živjeli tamo, cijela porodica. Da. I uveče kad oni odi legnu, ja recimo 12 sati pa do zore radim poster za neku izložbu, za konkurs, za pozorište, za bilo šta drugo šta što pa. Da. Slobodane, ono što je važno, sinovi su krenuli očevim stopama. Je li tako? Pa jesu. Stari sin je počeo studira prava. Ja sam vidio da to ne ide. On kaže, pa ja sam teo da upišem umetnost, ti mi nisi dao, rekao, nisi se spremao. Pa kaže, mogu sada da se spremam, i iz druge godine prekine. I završio je grafički dizajn, mlađi sin takođe. Bravo. Rade, ovaj stari izlago na dosta međunarodnih izložbi, dobije 2-3 međunarodne nagrade, ovaj mlađi je
u zamaku, pa vidjet ćemo šta će biti. Koliko me daje savjeta, otac, sinovi imali, verovatno je tako. Oni traže od mene savjet, ali na kraju me ne poslušaju. I ako su stvari, ako je 2 i 2, 4, ja im kažem da je 2 i 2, 4, oni idu na 5. Ili na 3. Neki idu na 5, bolje, nemoj ono 3, nemoj da spuštaju dole. Rekli smo kad si rođen 58. godine, gde u Jagodini? Gde si odrastao, u kom delu? Ja sam rođen, odrastao sam prve 3-4 godine iznad Iskre, to je, kako da vam kažem, preko puta Ratka Sodađe. A da, da, to znaju Jagodinci. Jagodinci znaju, to je glavna ulica ovde. Sad je tu neka prodavnica, bio tu nekad metal, ne znam šta je sada tu, a posle smo se preselili, pošto je moj otac bio bokser, poznati bokser u Jagodini u to vreme, preselili smo se u ovoj ulici ovde u Narodnog fronta. Aha, iza kulturnog centra. Iza kulturnog centra, da. Iza velike sale koja je bila nekada tu i tu sam upoznao umetnost filma, pošto film mnogo volim, umetnost filma, pa i fotografije naravno. Kino operater u velikoj sali je bio komši iz dvorišta. I onda sam ja gore iz njegove kabine gledao filmove, neke po 5 puta. Ulica koja je udaljena, ja ne znam, jedno 200 metara od centra grada, bila je kaldrmisana. I kad su nam skinuli kaldrmu da stave asfalt, mi smo malte ne plakali. Navikli smo se na onu kaldrmu i na... Da, to je bila stvar navike, da. Jeste, deca, tu smo odrasli. Ali se nisu bunuli ovi koji voze automobile. Nisu, nije ni bilo automobila. Da, onda je bilo, da, nije bilo automobila. Da, bilo dva automobila u celoj ulici. Ba da. Kad već pomenu automobila, danas ne može se prođe od automobila. Mislim, je najviše automobila u Jagodini u odnosu na broj stanovnika. Pa znate šta, svugde ih ima. Svugde, da, da. Ja ne putujem mnogo, ali mnogo ima automobila. Jeftini su u odnosu na nekad kako je bilo. Lakše se uvoze. Lakše se uvoze, tako da gradovi nisu projektovani za ovoliko automobila. Nijedan grad nije projektovan. Nijedan grad nije. Ne možemo mi sada u glavnu ulicu kod nas, kako da proširimo, da rušimo kuće s jednostavno. Da, da, da. Jednostavno sad ovi kružni tokovi su malo pomogli da ipak se sredi saobraćaj, da se... Ukoliko znaš da voziš u kružnom toku. Ukoliko znaš da voziš u kružnom toku, da. Preduslov. Da ne uvredim dame koje često greše. Da. Zašto sam te pitao ovo za Jagodinu kad si odrasao, gde, šta, kako? Jagodina danas, iz tvog ugla, imaš dvoje unučadija, tako beše? Da, imam unuku i unuku. E, da. Zagovorimo o deci, o perspektivi. Kako je Jagodina danas kao grad? U odnosu na neko staro vreme. Pa znate šta, potpuno različit. Da ne govorimo sentimentalnog iz tog... E, pa počeo sam sentimentalno. Bili smo mlađi, bili smo lepi, bili smo siromašni i... Recimo, najveći događaj je bio taj boks meč nedelju u 10 sati. Kablovi Slavija, recimo, Beneška dolazi. Da, prvu ligu je bila, da. Kad smo izgubili prvo mesto tada. A to, izvinjam, što je bilo po 20.000 ljudi na stadionu. 20.000 ljudi, iz sela su ljudi dolazili na stadion. Međutim, pošto je meni otac bio bokser, ja sam ovaj bio pored ringa. Hoću da vam kažem da je to sad sve drugačije. Moj unuk kad dođe, on prvo što traži da ide u Viva centar. Tako je. Znači, hoće da ide u igraonicu, hoće da se kupa, njega više ne zanima da ono što smo mi pravili od kukuruzovine puške da puca. Jednostavno, on hoće određeni standard, navikli smo na određeni standard, mi smo se navikli na određeni standard. Grad se mnogo razvio, moramo da, mislim, sad kad uzmete stare fotografije od pred 20 godina, 25 godina. Da, nije to mnogo staro, da, ali... Nije to mnogo godina, ali, mislim, bila su... 5 automobila ispred Palasa. Pre 30 godina je bilo dvojica taksista, imali su telefon, ovaj fiksni, na autobuskoj stanici. Kao autobuska, da. Žika neki, Pera, kako se zvoje, ono, i ti ga zoveš na fiksni, on dođe, vozite Mercedesom i tako. Da, da. Sad je pun grad taksija, jeftin je taksij. Vrlo jeftin. Jedno piće ovako. Jeste, jeste. Jedna vožnja. Ali možemo da konstatujemo... Nemamo, kao u Kragujevcu, što je vrlo važno, nemamo pauka. Da. Jer tamo, ako ti pauk odnese auto, to je 20.000. Velika je to para. Velika para. Jeste, jeste, jeste. Znači, ide na kilogram i to rade privatnici. I oni samo kruže kamionima i nose. Pa njemu je interes to više da uzme danas. To više da uzme. Po 20.000. Tako da ti kad ovde voziš neki put i ako zaboraviš da ukucaš ili nešto, platiš neku kaznu 1000 dinara, šta da radiš, pogrešio si. No, to nije opasno. Ali 20.000 je baš... Jeste. Ali možemo li konstatovati, profesore, da je Jagodina od varoši postala grad? A jeste, jeste.
postala je grad ono odavno, 20, ajde da kažemo 25 godina je počelo. Ne mislim formalno, nego po svemu. Jeste, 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 naravno da jeste, mislim samo koliko marketa imamo. Znači... A da li ti možda zamisliš u tvoje vreme da neko dođe... Sve u centru. Ne, da neko dođe turistički, da iznajmljuje hotele, sobe, kuće u Jagu. Mi smo imali bazen onaj kod... Pivare. Kod pivare, koja je najveća rekonstrukcija bila da se farbu plavo. Da, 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 da. To je bio dobar krajnji. Da se malo pokrpi pred sezoni o farbu plavo, ali ljudi su tu plivali i postizali rezultate. Sve u redu, da. I bili čak i državni prvaci, recimo Vladimir Milanović, koji je advokat, on je bio... Ja mislim, 4 puta državni prvak u plivanju, tu je započeo karijeru. Mnogi su tu započeli karijeru. Naravno da kad odu pa imaju olimpijski bazen, da im je drugačije. Pa teniske terene, to nismo mi mogli da zamislimo. A ovamo potok, vodopad, zoološki vrt, šetališta... A naravno, mislim, mnogo, mnogo stvari je tu. Ono što treba ulagati... Ne, ja sam znao da će biti razvoj. Neminovan je razvoj. Samo nisam znao da će biti tako brzo, mislim, da ćemo da se... Jer sad, sve što ti je trebalo, hoće kupiš cipele, hoće da kupiš neki, nije bilo šta, ti si mora da ideš u Beograd. Uglavnom u Beograd. Uglavnom u Beograd. Ili u Italiju, ranije. Da, da. Ranije. Ali to je Beograd. Kada si bio interesan nekada. Jeste, to je ranije. Međutim, ti sad sve možeš da kupiš ovde. Da. Drugo, u Tabanu ima 2 supermarketa, ogromna hipermarketa, možda i 3 čak, ne znam. Znači, imate potpuno apoteke, apoteka bila jedna. Bila gradska, ono, dežurna, tu je bilo. Sad ih ima 30. I sad ona iza puca od pivare ili od gore iz... Buđenog brda. Buđenog brda. Inače, naziv za Buđeno brdo skoro sam saznao. To je smislio Žikica Jovanović, naš poznati umetnik i novinar. Da, moj kolega. Pokojni, vaš kolega. I naš kolega zapravo. Jeste, jeste. To sam skoro saznao da je on smislio da se zove Buđeno brdo i su kao imućni ljudi gore pravili kući. Pa da, pretpostavljam da je to bilo to. Ali ono što je za naš grad zanimljivo, 500.000 ljudi uđe u ovaj grad godišnje. Neki iz Srbije, neki iz inostranstva, Nemci, Francuzi, Italijani. Pa gledam ja na vašoj televiziji i vidim šta ljudi pričaju. To oni pričaju, ne pričamo mi. To je njihova izjava. Naravno, naravno. Ima i drugih akvaparkova. Jeste, ovo je među prvima. Nije među prvima, nego je prvi. Prvi u Srbiji. I naravno, uvek... Kad vidi neko da nekom dobro ide odmojno, i on kreće da pravi. Međutim, izgleda da im se nešto ovde dopala atmosfera, vidim da se zidaju i ovi apartmani. Jeste, jeste. Apartmani, da ima ljudi gde da se smeste. To je velika stvar, s tim što bi malo trebali da pojačamo kulturni život. Da. I da vidimo, ako može, ima. Imamo, recimo, letnjih rock koncerata, što pre nije bilo. Jeste, nije bilo uopšte. Recimo Dani komedija ove godine su, ne ulazimo u repertoar, ali to što ima, to su doveli. To je stvar... Međutim, Vrhunski je kulturni centar i Skupština grada su Vrhunski uradili ove godine i ta velika monografija i sve što je urađeno, nikad ovako nije rađeno efikasno i ovaj izvor proces su pripremili i svi su zadovoljni koji su bili ovde, s kojima sam pričao, ljudima iz Beograda, iz drugih gradova, tako da... da su na dostojan način obeležili 50. dan. 50 godina. Da. Da. Dole, bit će ih još, ali ono što mi sad čekamo sledećeg godina, to je 50 godina umetničkog grada Slobodana Štetića. Jeste, na žalost, ili na sreću. Pola veka, bre, čoveče, radi. Pa, pola veka. Od 17. godine, tako da, znači, marta meseca se puni 50 godina od prve zvanične izložbe koju imam katalog. 2025. godine od marta, tako? 75. Ne, mislim, 2025. je 50 godina. Od marta, da. Tako da... Gde ćemo, šta ćemo? Pa ne znam, ja sam planirao da... Ja sam planirao, međutim, sve potrebno su sredstva. Ja sam planirao da napravim možda i 2-3 izložbe, da bude jedna izložba grafičkog dizajna, plakata i svega toga što sam radio vezano za grafički dizajn, pa onda izložbu slika i izložbu fotografije. Vrlo su zainteresovani za Zavičajnog muzeja, međutim, oni imaju ograničene sredstva, nisu za jednu takvu... Ne mora to sad da bude ni grandiozno, važno je da se to... Ali, u svakom slučaju, obimna bi izložba bila, pogotovo ako sve spojimo, sva 3 resursa. Jeste, i vrlo je dobro što ovde imamo sad odličnu galeriju. Ovde je galerija odlična, da. Ovde imamo odličnu, posao, ovde su zadržavali nekad izložbe, ali to je bilo, ovaj deo nije bio i to je bilo dosta loše, neko stepenište, sad je to sređeno sa rasvetom, fenomenalno, i u centru grada, što je vrlo važno.
Tako da ovde treba smenjivati izložbe, da se taj malo kulturni, da mladi izlažu. Ili ne može, znate, ako košarkaški klub Partizan ili Zvezda kupuju igrače koji će da igraju pola godine, godinu, dve godine najviše. A nemaš svoju školu. A nemaš svoje podmune, kao što je nekada bilo. Ne može to da traje. Da, da. Tu samo treba pare. To je jednokratna upotreba. Jednokratna upotreba. Što kaže ovaj grčki trener što trenira Zvezdu, kaže, ja ni jednog trenutka nisam imao celu ekipu na klubu. Pa da. Od kad sam došao. Da, da. Tako i ovde, treba mlade, jer ja sam dolazio ovde i u muzej Naive, i u Zavičeni muzej, i gledao izložbe Zavičenih slikara. Da, da. I to, vodili su nas, i škola nas je vodila, a ja sam, mene to zanimalo. I tu sam video, ako deca, ako se izložbe ne organizuju, oni ne mogu ni da vide. A da li su zainteresovani? Šta misliš? Ma sigurno su zainteresovani. Misliš da jesu? Ja mislim da jesu, ali treba mu objasniti. Ja sam recimo kad dobijem, uzmem komplete karata za dane komedije, pa neko večer neću da idem, ja onda mojim studentima postavim pitanje vezano za tu predstavu koja se izvodi. Recimo ako je Nušić. I ko prvi odgovori ko je napisao Mister Dolar ili bio pokojnika, on dobije dve ulaznice. Ja sledeće predavanje kad budem, pitam jeste bili u pozorištu, kako je bilo fenomenalno. Hoće. Hoće. Ali mora da im se priđe, mora da se ponudi. Ne može, to je isto kao kad imate malo dete. Ne može, ono plače kad je gladno, ali ima dete koje ne plače, a gladno je. Mora da mu se ponudi, mora da mu se priđe. Mora da se priđe ljudi, mora da se angažuju. To je u svim oblastima, u svemu, u životu, u svemu. Mi smo pokrenuli preko ove festivala Srpsko pelo i portala Srpsko pelo jednu akciju koja se zove Uzmi knjigu. Šta je suština? Suština je da se animiraju deca i omladina da malo više posete, ja znam da je to nemoguće u današnje vrijeme moderne tehnologije, da malo više posete vreme na papiru umjesto ekranu. Koliko je to moguće? Više malo se čitaju knjige, a malo manje ova čuda tableta. Šta misliš ti o tome? Pa ne znam, ja lično vrlo malo čitam što se tiče sa ekrana i sa tableta i sa ovoga, jer meni to. A mlađi više. Više, njime je to dostupnije. Vi sad idete ulicom, svaka devojka ide i nosi telefon. Neka ima čak i slušalice, ide i sluša. E sad, ja recimo gledam mog mlađeg sina koji uveče traži na internetu neka emisija koja ga zanima, pa je gleda. To je u redu. A što se čita knjiga, knjiga je ipak nešto što možeš uveče kad legneš uz jednu malu lampicu, da pipneš malo i slova, malo zamiriše i ta boja, pa kad, ma samo da krenu da čitaju. Da. Da pročitaju 20 strana neke knjige, njih će to zainteresovati. Ali to sve zavisi od najstarijih. Mi moramo da ih naučimo. Recimo, moj stari sin, on je naučio engleski, govore odlično engleski jedan i drugi, ali stari baš onako bolje. On naruče knjige iz Amerike, nešto što ga zanima preko ovih izdavača. I on čita knjige na engleskom. Iako ti knjiga ima, PDF možda uzme pod štampu. Ima ga na ekranu. Ne, volim ja da imam tu knjigu. On voli da ima tu knjigu. Ima kad se malo patio, osjeti, nije to isto i ovo. Ja imam veliku biblioteku sa dosta knjiga, ja sam kupao još kao student. I sad, kad budem napuštao kabinet, razmišljam gde ću da stavim sve te knjige koje su dosta vredne, monografije, moji katalozi i sve to. Kažem, uvek sam volao knjigu, opremio sam mnogo knjiga, radio sam mnogo knjiga. Zadnja je bila, poslednja je bila ova monografija Dana komedijom koja mislim da je uspela. Jeste, odlično. To su svi rekli. Tako da volim taj posao da radim. Sad sam radio nešto i za Kralja u neku knjižicu o srpsko-francuskom prijateljstvu. Tako da, interesantno da je u Parizu postojala kafana koja se zvala Kraljevo, a u Kraljevo je postojala kafana koja se zvala Paris. I to nisam znao. I tako da je na jednoj korici kafana Kraljevo, i to uglavnom na glavnom nekom trgu tamo u Parizu, a pozadi je Kraljevački Pariz. Uglavnom, radiš, aktivan si i dalje. Da, slikam sad najviše, slikam najviše. Vidim te na Facebooku. Jeste, objavljujem da je tako. Da. Pa ja sam uvek aktivan. To drži čoveka. To drži čoveka da ne pada u neke, da razmišlja da ima 66. godinu, da ne razmišlja da treba ovo, da treba ono, da je nedovoljno para, da je nedovoljno nečega, da je nezadovoljan nečim.
Ja kad uđem atelje, pustim muziku, uzim one moje boje, onda sve je zaboravio. Da, da, da. To je jedna fantastična terapija. Da. Rad je velika terapija. Da, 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 da. Ali ono što si rekao, da tako završimo emisiju, tvoja jedna poruka studentima, mlađima, radite, bavite se nekim... Jeste onim što mislite da volite. A možete da radite, nije dovoljan talenat. Nije. Talenat se izgubi. Da. I da traje. Ja mogu da imam fantastične glasovne sposobnosti, jer ako ja ono da pevam šta sam uradio. Da, da. Ono da vežbam. Ja znam kod nas, ja sam doveo Radmilu Bakočević, kad sam osnovao odsek solo pevanja, ja sam teo da bude najbolji profesor. I onda sam doveo Radmilu Bakočević, koja je pevala u svim svetskim scenama, na svim svetskim operskim scenama, osim u Australiji, u Sidneju. Da vome, u Sidneju. Inače, 5 godina je pevala u Skali. A Skala je vrh. Jeste. A ona je bila i rektor Beogradskog univerziteta. Znam sve. A ona je dovela, kad je ona odlazila, ja sam rekao, morate vi da preporučite koga. I ona je rekla, Oliver Njego. I došao je Oliver Njego i došla je jedna naša Jagodinka takođe, koja živi u Beogradu, koja je sad... Pa i ona je tu pred penzijom negde, Marina Trajković, čiji otac bio direktor muzičke škole u Jagodini. Da, da, da. Tako da uvijek sam birao najbolje profesore. Jeste to mene, fakultet koštalo, ne mene, malo koštalo, ali što kaže, ništa nisam kući odneo. Nego sam doveo da decu, jer oni su bili magnet za decu. A kako mi je to ime i prezime to je? Da. Njihovo ime i prezime garantovalo da će, to su bili vrlo strogi. Kod Radmile Bakočević, 1 minut da zakasniš, ti nećeš biti tog dana na času. Nećeš sigurno. Nema šanse. Tu nema, ali ni ona ne zakasni. Da, ne, ona dođe prva. Iako je ona sad skoro, da ne pričamo o damama koliko godina, ona je još uvijek aktivna i sve to. Tako da, danas je malo opuštenija atmosfera. Ne znam, ja bi deci preporučio da kad vide da je izašla neka nova knjiga, knjige nisu skupe, na kraju ni knjige ne moraju da kupe, postoji biblioteka sa ogromnim fundusom, postoji ogromna, fantastična biblioteka na pedagoškom fakultetu, da uzmu jednu knjižicu, da počnu da nateraju sebe da pročitaju 30 strana. Verujte im da će to postati čitaoci. Da, da, da. I da će čitati. A sve je u tome. Svi svetovi se tu otkrivaju. I svugde možete, u svakoj knjizi, ozbiljnoj knjizi, i kod Dostojevskog, i kod Čehova, i kod naših pisaca, recimo moj prijatelj veliki je bio Goran Petrović, akademik koji je preminuo pre 2 meseca. Mi smo prijatelji još iz studentskih dana, mada on nije studirao, nije ni završio fakultet, iako je postao akademik. I to što ja sad vama kažem kad pročita 30 strana, to je on meni rekao, nije to moja misla. Neka bude to za kraj poruka o mladima. Neka bude poruka o mladima da rade, da slede svoje instinkte, da slede dobre primere, neće im biti loše. Hvala ti, Slobodane. Hvala vama. Poštovani gledalci, bila ova emisija Grad televizije Palma Plus, moj i vaš večerašnji sagovornik bio je profesor Slobodan Štetić. Hvala vam na pažnji.